U petak 26. oktobra posetili smo opštu bolnicu Vrbas gde nas je primio dr. Milan Popov, direktor bolnice. Na mesto direktora Popov je došao pre nešto manje od 2 godine i upravo to je bio povod za ovaj naš intervju. U razgovoru sa direktorom bolnice i Slavicom Otović, načelnicom rukovodiocem javnih nabavki, nabavke i logistike, kontrolinga i PR službe, saznali smo kakvo je trenutno stanje u bolnici, koje su novine u radu, ali i planovi za budući period. Gospodine Popov, možete li da kažete kakvo stanje ste zatekli kada ste došli na poziciju direktora opšte bolnice Vrbas? Direktor opšte bolnice Vrbas došao sam 4. januara 2017. godine. Stanje je bilo sledeće. Dug bolnice je bio 265 miliona dinara. Ostalo ne bih baš detaljisao. Ljudi su bili vredni, radni, ali u nekim segmentima je to trebalo, da kažemo, promeniti. Tako da uložili smo određeni trud i napor i mislim da smo dosta toga pomerili i popravili, ali ima još dosta posla da se uradi po tom pitanju. Na čemu ste najviše radili i šta ste konkretno unapredili u poslednjih godinu dana? Na takvo pitanje radili smo u svim segmentima da se stvari poprave. Prvo, morali smo da rešimo problem tog velikog duga. Mi taj dug ne možemo da vratimo jer bolnica nema izvor svojih sredstava, ali smo uspeli sa dobavljačima da napravimo jedan dogovor, da nam isporučuju svu opremu koja nam treba i svu opremu smo i servisirali koja je morala da bude servisirana. Uredno plaćamo, ali imamo i dalje ta dugovanja koja stoje i koja će se u nekom budućem vremenu na neki način verovatno na nivou države rešavati, jer drugačije neće moći. S druge strane, angažovali smo se oko reorganizacije rada u samoj bolnici, reorganizacije nekih službi, reorganizacije broja zaposlenih. Dobili smo dosta pozicija, popravili smo u stvari dosta pozicija. Dobili smo od RFZO-a mogućnosti da se te pozicije plaćaju, a odobrenje od Ministarstva zdravlja da zaposlimo veći broj sestara i veći broj doktora. Tražili smo povećanje ukupnog broja zaposlenih i dobili smo da je to sada 525 na sredstvima RFZO-a i da možemo još da zaposlimo na to 46 na našim sredstvima, normalno koja nemamo, i to je dodatni teret. Tražili smo sada i to povećanje i čekamo odgovor ove komisije za kadrove, da li će nam dati mogućnost da i to prevaziđemo, da tako kažem. Delimično ste odgovorili na naše sledeće pitanje, ali evo, ako imate nešto da dodate, kakvi su vaši planovi u vezi sa daljim radom bolnice Vrbas? Napravljen je taj novi kadrovski razmeštaj, da tako kažemo, i aneksirani su ugovori po ovim novim, kako su dobijene, Slavice, pomozite mi, to su novi pravilnici o novi katalozi radnih mesta, to smo morali da ispoštujemo i tu smo se korigovali, uveli smo u te kategorije sve kako treba i za sada mislim da će to dobro funkcionisati. Sad samo su još trebalo da se reše platni razredi, da vidimo kakvi će biti i da li će to zadovoljiti radnike u smislu, u tom novčanom smislu. Imamo ideju da aktiviramo još neke nove službe i tražili smo dozvolu od Ministarstva zdravlja. S druge strane, Ministarstvo zdravlja i pokrajinska vlada i republička vlada su uložili jako puno u zdravstvo, konkretno u poslednje 2 godine. Za opštu bolnicu Vrbas mi smo ukupno dobili do sad 80 miliona dinara za nabavku opreme. Nabavili smo novi aparat, rengen aparat koji je bio jako star, nekih 40 godina, to smo zamenili. Dobili smo novo operacioni sto za ortopediju, novo operacioni sto za urologiju, dobili smo endoskopsku opremu za urologiju, dobili smo nov ultrazvuk za kardiologiju, odnosno internu. Dobili smo, potpisali smo ugovor, treba da nam stigne u narednih par meseci, novi CT i dobili smo sredstva i to je isto, treba da nam stigne za nedelju dana otprilike, i novi laparoskopski stup.
to je tih nekih 80 miliona. Najavljeno je da ćemo u sljedećoj godini dobiti isto određena sredstva da nastavimo sa zanavljanjem te opreme. S druge strane, radili smo rekonstrukciju prostora u samoj bolnici, reorganizovali smo polikliničku službu i sad su sve ambulante polikliničke u nivou, odnosno u tom ulaznom delu gdje i treba da budu, a ove druge prostore smo iskoristili za neke druge funkcije. Spremamo se sad da adaptiramo još jedan deo prostora gdje bi se prešla deo, odnosno administracija koja je sada izmeštena u dom zdravlja, tamo, jer i tamo imamo neki deo prostora. Nisam samo dodao, treba dodam, s ovim novim CT-om dobijamo i veliki PACS, odnosno memoriju gdje će se lagerovati podaci i bit će povezani direktno sa kliničkim centrom Vojvodine, gdje ćemo moći odmah da šaljemo, ako šaljemo pacijente ili treba konsultacija, to će se odmah obavljati. I imat ćemo 4 radne jedinice, jedna će biti u domu zdravlja, u ambulanti za pulmologiju, tako da će biti direktna komunikacija sa radiologijom i sa ostalim službama. Slušam. Trenutno nemate komercijalni program, da li planirate da ga uvedete? Da, u razgovorima smo i za taj komercijalni program nam treba odobrenje Republičkog ministarstva. Vi, da biste mogli da radite komercijalni program, morate da dogovorite sa drugim ustanovama ili lekarima i iz drugih ustanova da dođu da rade taj komercijalni program. Jer zakon nam trenutno ne dozvoljava da u našoj ustanovi, mi koji smo tu zaposleni, radimo taj komercijalni program. Mi smo u dogovorima i pregovorima sa drugim nekim ustanovama koje bi mogle tu da dolaze, ali čekamo odgovor Ministarstva zdravlja, odnosno savet u kom pravcu to da ide. Zakon ima određene ograničenja i moramo i to da ispoštujemo. Kako se odnosite prema sugestijama i eventualnim kritikama pacijenata i građana? Da li ste u odnosu na te sugestije uspeli da unapredite neki deo rada bolnice? Pa ono što je jako bitno, to je da dobijemo informaciju od građana i naših korisnika, da tako kažem, da li su zadovoljni sa uslugom i čime nisu zadovoljni. Mislim da svima stojim na usluzi i da svi koji su hteli do mene da su mogli da dođu. Možda je dan da su čekali ili dva, ako ja nisam bio tu fizički. Inače se trudim da im odmah izađem u susret. Svakom kome objasnite neke procedure ili neka načine zakazivanja, svi to prihvate. S druge strane, gledamo da pomognemo koliko to možemo. Malo je do nas da budemo drugačiji, da budemo, kako kažem, pristupačniji i mi se trudimo da to bude. I zahvalan sam, dosta poziva je bilo da su građani zvali direktno mi, odnosno korisnici, skrenuli pažnju na neke propuste, na neke nepravilnosti ili na neke možda postupke koje su oni smatrali da trebaju da budu drugačiji, što mi je pomoglo da mogu da utičem na to da se to promeni. Ali ja lično mislim da su se stvari popravile i da treba i dalje da radimo na tom da se popravljaju. I ovim koristim priliku da kažem da mi slobodno svi koji imaju neki problem dođu i skrenu mi pažnju, da su imali u bolnici ili negde van, da dođu i da mi skrenu pažnju. Jedno opšte pitanje. Dakle, u Srbiji je sve prisutniji odlazak medicinskih radnika van zemlje. Na koji način to utiče na kvalitet zdravstvene zaštite i da li je taj problem prisutan i ovde kod vas? Opšta bolnica Vrbas je u poslednjih nepunih 2 godine, da tako kažem, izgubila, odnosno otišlo je 46 sestara iz bolnice. Otišli su verovatno u Nemačku, ne znam, Norvešku ili tako dalje. Na njihova mesta su došli mlad kadar koji je zahvaljujući iskustvu sestara koje su tu ostale edukovan i koji se edukuje i mislim da tu ne gubimo puno u tempu, da kažem. Ono što je neminovno, to je da će još jedan kraći period biti odliva, ali mislim, s obzirom da je predsjednik Aleksandar Vučić najavio da će doći do povećanja sredstava koji se izdvajaju za plate medicinskih radnika, naročito srednje kadra, mislim da će se to zaustaviti. S druge strane, kako kažemo, dok neko ne ode, neko drugi ne može da dođe na tu poziciju. Mi smo ovde konkretno sad imali odlazak 3 iskusna lekara, jednog gastroenterologa, jednog nefrologa i jednog endokrinologa, koji su tu radili jako dugo. Ja sam obavio sa svakim od njih ponosob 3 razgovora, pitao sam ih koji su uslovi pod kojima bi oni ostali. Oni su rekli da oni
imaju nameru jednostavno da iz ličnih razloga odu. Jedna doktorka, to je doktorka Mićunović, je bila toliko korektna da je napisala i dozvolila da to objavimo na sajtu, kako je njeno viđenje tog njenog odlaska i čime je ona zadovoljna, odnosno nezadovoljna u bolnici. I to je bilo interesantno da odete na sajt i da to vidite. Veoma korektno, ona je rekla da je sa svim što je učinjeno u posljednje dve godine, ona je izuzetno zadovoljna, naročito za njenu službu, za dijalizu i nefrologiju, ali da ona jednostavno odlazi iz ličnih razloga. Isto mislim da su i druga dva doktora to uradila. Što se tiče endokrinologije, imamo doktorku koja kreće na subspecijalizaciju iz endokrinologije, znači ovog meseca, i ona će za godinu dana biti spremna da radi taj posao kao endokrinolog, radi ga je već sad, i u budućnosti ćemo još jednog doktora poslati na subspecijalizaciju. Što se tiče gastroenterologije, tu imamo isto plan da jednu doktorku smo već primili koja će u budućnosti ići na specijalizaciju iz interna, zatim subspecijalizaciju iz gastroenterologije. Sve ono što nam fali ili bude potrebno za pacijente, mi organizujemo, oni se u tercijarnoj ustanovi u Kliničkom centru Vojvodine pregledaju i mi ih odavde, ako su hospitalizovani, transportujemo. Znači, ne dozvoljavamo da se to upućuje, da se radi privatno, sve je dostupno pacijentima i sve će biti u državnim ustanovama završeno. Ranije je bilo priče o tome da je jedan od problema nemogućnost isplate prekovremenog rada lekara. Da li je taj problem i dalje prisutan i da li ga rešavate? Za to ne znam. Od kad sam ovde, mi smo dobili dozvolu Instituta za javno zdravlje Vojvodine, odnosno obrazloženje da zbog manjka kadra i velikih obaveza, odnosno velikog učinka koji lekari i sestre imaju, da je dozvoljeno prekovremeno, znači sa 40 do 80 sati da se radi, ali zakonski ne možete isplatiti mesečno više od 40 sati. Tako da to ostaje i akumulira se u nekom trenutku i gleda se da se to isplati. RFZO je veoma korektan po tom pitanju i do sada nismo imali, a ovih nepunih dve godine, nismo imali problema po tom pitanju. Opšta bolnica Vrbas je do sada dosta truda ulagala u edukaciju građana po pitanju javnog zdravlja. Pre svega mislimo na obeležavanje Svetskog dana zdravlja, preporuke lekara specijalista i tako dalje. Da li smatrate da je u tom smislu moguće unaprediti svest građana i da li će bolnica i dalje raditi na tome? Pa naš zadatak je da obavljamo i edukaciju širih razmera, odnosno građanstva. Deo toga je i ovo što je ministar uveo, preventivne preglede koje radimo jednomesečno. Tu se isto koristi prilika da se ljudima skrene pažnja na neke stvari i da im se ukaže šta i kako trebaju da rade. Sigurno da možemo da pokušamo da organizujemo možda neka predavanja, neke panele na nivou doma zdravlja, odnosno da se uključimo, jer su tamo uslovi za održavanje takvih predavanja i razgovora sigurno bolji. Ali ono što je bitno, to je da lekari u direktnom kontaktu s pacijentima rade edukaciju, skreću pažnju na određene stvari i s druge strane tu su flajeri, to su brošure koje se povremeno dele i tu su. U kojoj meri ste u mogućnosti da obnavljate medicinsku opremu i da li za to imate podršku pokrajinskog sekretarijata ili viših republičkih organa? Ja sam prezadovoljan tom podrškom, znači od sekretarijata i pokrajinske vlade i samim tim i republičke vlade. Kažem, mi smo uložili, dobili smo 80 miliona za opremu i najavljeno je nešto možda malo manje u sljedećoj godini, ali nam je isto tako najavljeno da ćemo dobiti sredstva za izradu projekta za rekonstrukciju iznutra cele bolnice i prilaza bolnici. Pardon, trenutno čekamo otvaranje tendera za rekonstrukciju mokrih čvorova, liftova, ulaza u bolnicu i prijemnog tog dela prijemnih ambulanti koja treba da uradi Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije preko lokalne samouprave. Znači, sve je tamo predato i mislim, uveravanje su i mislim da će to biti u narednom kraćem periodu da se uđe u tu realizaciju. I za kraj, zdravstveni osiguranici iz opštine Kula su do sad imali pravo da se leče u bolnici u Vrbasu, ali je u prošlosti dolazilo do menjanja tih procedura. Da li se u tom smislu, da li će se nešto menjati u budućem periodu? To je interesantno i dobro pitanje. S obzirom da je Kula nekih
8-9 km 10 udaljena od Vrbasa, znači da smo mi kao jedna ustanova koja može da im pruži urgentni prijem i zbrinjavanje bliži od Sombora i logično je da će ovde dolaziti. Ono što i dolazi će i na kontrole i sve ostalo. Ono što je jako bitno da skrenemo pažnju, to je da svi oni i iz Vrbasa, i iz Kule, i iz okoline, odakle god dolaze u laboratoriju. Ovo je sekundarni nivo zdravstvene usluge i u laboratorijama se radi ono što pripada sekundarnoj zdravstvenoj ustanovi. Ono što može da se uradi u primaru, znači u domu zdravlja, to se ovde ne radi, odnosno ako žele ovde da im se uradi, onda se to naplati, a pacijenti to od fonda refundiraju. Jer suština je, ako nama dođe iz Kule neko ko će da vadi opštu krvnu sliku koju je mogao da uradi u Kuli, mi moramo to da naplatimo, jer nama fond daje sredstva i mi čekamo 3 do 4 meseca da se ta sredstva vrate. I mi gubimo onda novac za nešto drugo, odnosno za druge potrebe, za reagense i sve to. Zbog toga to sprovodimo i skrećemo pažnju. Sve ostalo se ovde sprovodimo, odlične laboratorije i odličnu uslugu svih ostalih. Znači mi smo otvoreni i za sve one koji dolaze iz Kule, iz ovih mesta koji su ovde u blizini, koji gravitiraju, mada, nažalost, fond nije naš, uslovno sve je to naše, ali ipak novac se odande preliva ovamo, ali za to treba vremena. Bilo bi lepo, izvinite, bilo bi lepo kad bi to bilo drugačije organizovano, ali za sada je to tako. Da li ima nešto što smo izostavili ovim pitanjima, što biste vi hteli da naglasite u okviru ovog intervjua? Pa ja sam zahvalan što ste došli da uzmete intervju. Volim što smo to uradili ovde ispred bolnice, da se vidi kako je ovo lep prostor. Trudit ćemo se da bude još lepši. Naglasio bih da radimo i na jednom projektu javno-privatnog partnerstva vezano za izradu zgrade koja bi bila za dijalizne pacijente i u sklopu čega bi bilo s druge strane objekat gde bi bila kuhinja i vešeraj novi, jer su naša kuhinja i vešeraj kojima se radi uslovne, ali prilično stare, tako da bi nam to mnogo više značilo da ako uspemo to da uradimo, s obzirom da su sredstva takva kakva su, javno-privatno partnerstvo bi nam dalo neki priliv sredstava za izradu takvog jednog objekta. Ali to nije na nama, na nama je da pripremimo dokumentaciju, a pokrajinska i republička vlada će odlučiti šta dalje. Moram da napomenem da sam veoma zadovoljan zato što je ambulanta za hitan prijem internističkih pacijenata sa 3. sprata spuštena dole u nivo gde su i prijemna ambulanta za neurološke pacijente i za hiruške. Time smo obezbedili mnogo brži prijem i zbrinjavanje takvih pacijenata. Uveli smo 2 dežurna interniste, zahvaljujući razumevanju RFZO-a, koji to prati finansijski, tako da su sada pacijenti mnogo bolje, kako da kažem, u prilici da im se pruži usluga. Imamo dežurnog doktora koji je za dežurnu ambulantu, za hitan prijem i zbrinjavanje interničkih pacijenata i lekara koji gore na spratu gde ima 60 kreveta plus 6 za koronarnu jedinicu, dežura i pazi šta se dešava. S druge strane, moram da pohvalim Odelenje za neurologiju koje je prošle nedelje uradilo prvu trombolizu takozvanu i to je imamo direktni kontakt i vezu sa kliničkim centrom i sa neurologijom gde naši neurolozi zajedno sa njima sarađuju u direktnom videolinku i rešavaju te pacijente koji u prvih 4 sata ako dođu od moždanog udara dobijaju lekove, tromb se razloži i kako da kažem, veoma brzo se oporave bez posledica. A ako ne, oni se dalje transportuju ako treba u klinički centar gde se rade dalje neke još procedure. Tako da kažem da smo što se neurologije tiče, znači u samom vrhu. Isto tako u ortopediji, opštoj hirurgiji, urologiji, internističkim granama. Naš kadar je veoma kvalitetan. Znači ja sam došao iz kliničkog centra Vojvodine gde sam radio 28 godina i mogu znači, s punom odgovornošću da kažem da je ovde izuzetno kvalitetan kadar, stručan i što se visokog obrazovanja tiče i srednji medicinski kadar i svo tehničko osoblje koje radi fenomenalno, požrtvovano, što se vidi. Kad vi uđete u bolnicu, ipak se vidi da se vodi briga o svemu. Tako je kako je, ali bit će bolje. Najavljena nam je donacija od strane MK Commerce grupe, odnosno Carnexa, u sklopu proslave 60 godina
koliko im traje preduzeće, odnosno firma, da će donirati sredstva za izradu, odnosno adaptaciju prostora za carske rezove pored porođajne sale. Tu se podrazumeva adaptacija prostora, doniranje aparata za anesteziju i lampi i razvoda gasova. To je donacija od nekih 7,5 miliona dinara. I ona je najavljena do kraja godine i očekujemo da će se to i realizovati. Isto tako, zaboravio sam da kažem da smo na početku, pre dve godine, dobili novi aparat za anesteziju i u planu nam je da nabavimo još jedan ili dva sledeće godine.